Poštovani gledaoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Pitanje-odgovor. Ovog puta moja tema je veronauka u školama. Tačnije, šta se to uči na časovima veronauke, kome je ona namenjena i kakvi su njeni ciljevi. Ja ću više pokušati da saznam o ovoj temi od mojih večerašnjih gostiju, a to su otac Nebojša Stojadinov, inače koordinator za versku nastavu eparhije Vranjske. Oče, pomaže Bog blagosloviti. Bog pomogao i Bog blagoslovio. Hvala vam što ste odazvali pozivu. I Biljana Stanimirović, veroučiteljica, trenutno u osnovnoj školi Radoje Domanović. Dobroveče, dobrodošli. Pomaže Bog. Bog Dobro pomogao. znaš mi. Meni je jako drago što mogu da vas ugostim. I oče Nebojša, vi ste bili par puta i gost u mojoj emisiji, tako da mi već imamo saradnju. Biljana, vi ste prvi put, ali dobro je što eto, ste baš vi ispred veroučitelja došli, s obzirom da imate iskustvo i u osnovnoj, ali i u srednjoj školi. Vi ste predavali u gimnaziji, je li tako? Tako je, tako je. Da, najprej u srednjoj, u gimnaziji Bora Stanković, a sad u osnovnoj školi Rade Domanović. Tako da je iskustvo iz srednje i iz osnovne škole. Pričat ćemo više o tome u toku emisije. Ono što bih prvo htela da pitam i da krenemo od toga jeste sam naziv, veronauka. Oče Nebojša, šta znači uopšte taj naziv? Kako je nastao? Kako je to kovanica? I eto, malo to objasnimo za početak. Da, hvala na rečima dobrodošlice, najavi. Ako bismo sam naziv veronauka posmatrali, ako bismo hteli da napravimo neki, da kažemo, istorijat nastanka i značaja, možemo ići do daleko u prošlost, do duboke prošlosti. Možemo ići čak i do vremena stvaranja sveta i kasnije. Ali da ne idemo toliko daleko baš do vremena samog nastanka sveta, nego da uzmemo trenutak sagrešenja čovekovog, meni se čini, razmišljajući i pripremajući se danas za ovu emisiju, jedan kratak istorijat bih ja započeo upravo od trenutka sagrešenja čovekovog pa do dana današnjeg. Sam naziv veronauka kaže nam da je to jedna nauka, i samim tim već to dobija na ozbiljnosti i na težini. Kažemo da je nauka o veri, saznanju čovekovom, u šta on to veruje, zašto veruje, da li je to u šta on veruje opravdano, neopravdano, da li to da može da se materijalno opravda ili neopravda. Sve su to pitanja koja su oduvek čoveka zanimala i čovek se tim pitanjima bavio, pronalaženjem odgovora na ta pitanja i tako dalje. Zašto započinjem sa trenutkom sagrešenja? Zato što pre toga čovek tu potrebu za saznanjem o Bogu, o veri nije imao, jer je on bio jedno sa Bogom. Vera je apsolutno bila nešto ono što je on apsolutno, u što je verovao, to je i svojim očima gledao. Tako da Bog i čovek su bili u toj zajednici i bili su jedno. Tek od trenutka sagrešenja, kada čovek izlazi iz onoga što mu je Bog predodredio u večnosti, a to je carstvo večnosti, ili kako bismo danas nazvali raj, tek proterivanjem iz toga, već iz prvih reči Adamovih, mi vidimo da će se on sada morati u svojim mislima, u svojim razmišljanjima baviti nečim čime se nije bavio do tog trenutka. Njegove reči, ja u meni šta dozvolih, šta izgubih. On shvata u tom trenutku šta je učinio, shvata šta je izgubio i tako dalje. I od tog trenutka pa do dana današnjeg čovek se bavi tim pitanjima. Pitanjima o Bogu, pitanjima o veri u Boga, kako ona treba da bude i tako dalje. Kroz čitavu istoriju Starog Zaveta mi imamo takve primere. I to zaista iz vremena u vreme, od tada do danas, to zaista biva sve dublje i dublje, tako da to u jednom trenutku zaista i prerasta u nauku. Zatim, takođe, kroz čitavu istoriju Novog Zaveta, mi imamo ljude koji su se toliko duboko bavili tim pitanjima,
i sve do dana današnjeg, naravno. Ali to su već sada pitanja gde bismo zašli onako malo dublje teološke rasprave, što nam i vreme, možda i nije ni mesto, ne dozvoljavaju. Što se našeg naroda tiče, mi smo veronauku kao redovan predmet u našem obrazovnom sistemu imali i u godinama pred Prvi svetski rat, zatim u godinama posle Prvog svetskog rata, između dva svetska rata, a onda posle Drugog svetskog rata, dolaskom na vlast ljudi koji su smatrali da je to štetno za društvo, štetno za pojedinca, smatrali, kako su im govorili, opijum za narod i tako dalje, nešto što je mračnjaštvo, nešto što čoveka ne vodi u budućnost i ne vodi ga u korak sa samim sobom, sa vremenom, sa društvom, nego čak čovek koji se tim pitanjima bavi, on čak nazaduje kako su oni to učili. Ukinuto je i godinama posle Drugog svetskog rata, sve do 2001. godine, mi veronauku u obrazovnom sistemu Srbije nemamo. To je, znači, vrlo bitno da naglasimo. Znači, verska nastava nije nešto što je sada pomodarstvo, tekovina novog doba, tek sa 2000-tim godinama, nego je postojala i pre, znači, Drugog i Prvog svetskog rata. Znači, prosto bila je deo nekog obrazovnog sistema. Možda se nije tako zvao predmet, ali je, znači, bilo prisutno učenje. Jeste, kako da ne. Vi danas imate, naše bake i deke još uvijek pamte da su oni tokom svog školovanja imali obavezan predmet veronauku. On nije bio izborni predmet, da, on je bio obavezan predmet. Kažem, i danas imate živih svedoka koji će vam to posvjedočiti, koji će, ako čuvaju svoja svedočanstva ili knjižice ili šta je već u to vreme bilo, pokazat će vam da je to zaista bilo u obrazovnom sistemu naše zemlje. Tako da, kažem, i danas ima živih svedoka. Sve do 2001. godine, dogovorom tadašnjeg patrijarha, njegove svetosti blaženo počivšeg gospodina Pavla i blaženo počivšeg premijera gospodina Zorana Đinđića, njihovim dogovorom i njihovom odlukom, veronauka 2001. godine se vraća u obrazovni sistem Republike Srbije kao izborni predmet, a nešto kasnije on postaje obavezni izborni predmet. I kao takav ga mi danas u našem obrazovnom sistemu imamo, kao obavezan izborni. Da, dobro, deca, svakako učenici imaju naravno izbor, odlučuju se, znači ništa im nije nametnuto, to moramo naglasiti, naravno biraju između veronauke i građanskog vaspitanja, ali ono što bih sada, eto, htjela da pitam, da se malo skoncentrišemo na to šta se uči na veronauci. Evo, Biljana, vi ste i u osnovnoj i u srednjoj školi predavali i dugi niz godina ste već nastavnik verske nastave, odnosno veroučiteljica. Pa recite nam, eto, ovo je stvari pitanje za vas oboje, šta se to uči na veronauci? Eto, da oni koji nikada nisu bili na časovima veronauke, da eto, čuju da to nije, znači, nešto možda imaginarno, već eto, da približite i našim gledalcima, šta vi konkretno decu učite na veronauci? Kao što smo u uvodnom delu rekli, da deci imaju slobodu izbora i kada izaberu taj predmet, što je osnova i hrišćanstva, da je čovjek slobodan, da može slobodno da odluči. I oni biraju i dolaze kod nas na taj čas koji je jedan nedeljno. Šta je to? Veronauka je poseban predmet. Ne mogu da kažem, jeste on obavezan izborni predmet, ali nekako predmet koji zahteva ne samo onog koji upravlja tom decom da bude drugačiji, jer samim tim očekivanja deca su drugačije, zato što taj predmet je zastupljen jednom nedeljno i deca zaista iskustvo pokazuje da jedva očekaju taj dan kada bude taj čas, iz razloga što je taj predmet koji se ne predaje mehanički. Ako se tako radi, onda ništa nismo radili. To je predmet gde treba čovjek da uđe sa puno ljubavi, jer u osnovi toga jeste vera, nada i ljubav i ono nešto što treba da budemo ukrašeni i mi, a naročito to da prenesemo decu. A deca to dobro osjećaju. Deca znaju ko stoji tu i šta im priča. Znaju da prepoznaju da li mi tako živimo, da li mi imamo taj lični odnos sa Bogom, da li mi verujemo u ono čemu pričamo. Meni je bilo tako interesantno kad dete dođe do te konstatacije,
i kaže na početku, jer svakako ni mi nismo primili od početka možda bilo takvim porodicama gde se govorilo o veri, gde se govorilo o svetoj liturgiji, gde se govorilo o postu, molitvi, o pokajanju, nego smo primili možda kasnije od naših duhovnih otaca, znači gde smo se polako vodili mi u te osnovne elemente hrišćanske vere, tako da i deca potiču iz različitih sredina. Treba pažljivo pristupati, treba pažljivo im se obratiti, da dođu do tog stepena da kažu, iako su na početku toga, da kažu, ja ne znam da li verujem, a znam da vi verujete, i ne znam da li sam ja ovo razumeo, a znam da je vama to jasno. Ako mi nemamo taj lični odnos sa Bogom, i ako mi ne svedočimo nešto, onda uzalud je obično ta priča, uzalud je, potpuno uzalud. I nećemo očekivati da će to seme, odnosno kroz priču koju posejemo i koju kažemo, da biti dobar temelj kasnije za formiranje jedne ličnosti. Šta se uči? Mora se polako pristupati. Znači, tu ima razlika, evo pomenuli ste osnovna srednja škola. Pa imamo u osnovnoj školi razliku razredna i predmetna nastava. Tu znači mora polagano. Dolaze deca koja krećete prvi put, možda prvi put čuju određene nastavne teme i nastavne sadržaje, a dolaze deca koji su iz verujućih porodica, pobožnih. Oni znaju više, ali mora se pristupiti pažljivo, znači sa puno ljubavi. Teme su različite, nastavni sadržaje su različiti, svakako u razvojnoj nastavi to bude jedan prema nekim psihološkim sposobnostima same dece, prilagođavate, odnosno nastavnu jedinicu deci, i to bude onako na jedan kreativni način, pun nastavnih sredstava, gde će deca kroz igru da se upoznaju s našom pravoslavnom verom. Kasnije bude ta nadogradnja u predmetnoj nastavi, a naročito to bude kruna u srednjoj školi, gde zaista deca imaju u sebi ono što im je već rečeno, gde su oni upućeni bili prema crkvi, pa su onda nadogradnju dobili kod, zato što je veroučitelj u saradnji sa svojim parohijskim svešnikom, odnosno sa našim ocima u crkvi, uputio tu decu da dođu i da vide, jer bez toga, tog doživljenog, te doživljene delatnosti, svakako da je u početku samo informativna, saznena, a kasnije, ako nema toga, te delatne, doživljene, i ako ih ne, mi međusobno ne sarađujemo, tako što jer vrhunac formirati jednu ličnost ne formiram ja, ne formira sveštenik, ne formira, to potiče sa svih strana, tako da ta deca budu ponekad misionari, kasnije budu neki sa kojima se mi ponosimo jako, jer nekako nešto se od toga što se poselo i nikolo i dalo plotovi. Vi ste predavali u srednjoj školi, to smo pomenuli. Da, u gimnaziji, E sad, kako je bilo pristupiti deci koje su eto već srednja škola, to ne možemo reći, jer je skroz formirane ličnosti, ali te kako ličnosti sa stavom, sa već nekim uverenjima, ubeđenjima, neko ko već, znači bukvalno ima neki pogled na svet i te kako formiran. Kako ste pristupali njima? Kako su oni prihvatali uopšte veronauku? Imam divno iskustvo. Predavala sam u školske 2004. 5. i 6. godini. Znate kako, oni jesu formirane ličnosti, ali su ono u nekom životnom dobu gde im je potrebna jako velika podrška. Znači, to mora da se izgradi ta duhovna horizontala, odnos prema Bogu i odnos prema bližnjima u vertikali i horizontali. Znači, da tu neka deca nam budu tek u srednjoj školi, da se odaberu izborni predmet veronauke. Znači, tu mora isto pažljivije. A nekako, tu je veći izazov zato što oni imaju više pitanja, više nejasnoća, više nedumica, jer se susreću sa svima. Jer ovo je vreme, kako se kaže, atomske tehnike i pravoslavne etike, kako nam to Sveti Oci govorili. Znači, tu mora da čovek ima iskustvo, i onda gde nije baš siguran da se svakako u saradnji sa sveštenikom, sa nekim koji ima i tekako iskustvo kao pastir i koji upravlja crkvom, da se upute ta deca, jer imaju mnogo nejasnoća i oko svetih tajni i kako pristupiti svetoj tajni pričešća i o svetoj tajni ispovesti i o tome naučiti ih pokajanju i da prosto sagledaju sebe, ne oni kakvi jesu, ne u kakvi treba da budu. Oče, da je vaše pokajanje. Vi ste još jednom rekli, čini se jednom ste izjavili, da se ljudi, ako sam dobro to razumela,
mislim da je bila vaša izjava, dele na one koji se kaju, oni koji se ne kaju. U suštini svi grešimo. Naravno, i to, u svetoj tajni pokajanja se nekako, prvo što mi sada pada na pamet, slušajući našu veroučiteljicu Biljanu, sa kakvom ljubavlju govori o svemu ovom i zaista... Da, prosto ja sam osjetila taj nevjerovatan neki, kako da kažem, emotivnu povezanost sa onim čime se bavite i sa tim uopšte predmetom, prosto vidi se vaš način življenja. Dakle, to je upravo tako, način življenja koji proističe, sav njen rad i trud na časovima verske nastave proističe iz naravno njenog takvog življenja i njenog apsolutnog predavanja svemu tom. Prvo što mi pada slušajući nju jeste da se u svetoj tajni ni u jednoj, čini mi se, drugoj svetoj tajni se ne pokazuje kao u svetoj tajni pokajanja ta savršena ljubav Božja prema čoveku. Ako uzmemo odnos Boga i čoveka ili čoveka i Boga, vidjet ćete da makoliko puta čovek sagrešio, Bog će mu oprostiti. A ako uzmete relaciju čovek-čovek, kada vi meni zgrešite nešto i učinite nešto, ja vam to neću oprostiti. I sada, kroz svetu tajnu pokajanja, uvek i iznova, i opet daje šansu čovjeku, i opet, i opet, i opet, i opet, sve tako do trenutka dok od njega ne napravi ono što je želeo da ne napravi, se neko osne njegovog srca, njegovog uma, da shvati da, u stvari, Bog čoveka želi čistog, jer čovek je tako biće stvoren za čistotu, ne za greh, za nešto što prlja njegovu dušu, što ga odvaja od svog stvoritelja, nego baš tako. Zašto je vjeronauka važna? Da li je važna upravo zbog toga da eto, decu, učenike, mlade ljude nauče tome da prosto uvek mogu da priđu Bogu i da se uzdaju, da iako greše, da uvek mogu da se pokaju, da se isprave, da uvek ima prostora za neko napredovanje i u životu i u odnosu prema bližnjima, ili ipak ima tu još nekih stvari. Verovatno je malo širi koncept, ali eto, možda je ovo jedno od tih važnijih možda stvari koje se uče na vjeronauci. Mi na časovima verske nastave, odnosno naši veroučitelji, deci i te, ali čitav niz drugih stvari veoma važnih za život, informiranje ličnosti te dece, govore i predaju im. Šta biste vi izdvojili? Ja bih najpre, to naši veroučitelji odlično rade, ne posmatraju veronauku i po tome ona i dobija možda na najvećoj važnosti i težini, ne posmatraju veronauku sa tog, da kažem, verskog aspekta. Jer ako posmatramo veronauku samo sa verskog aspekta, mi ćemo sebe tako napraviti i predmet i decu ćemo tako formirati da oni u budućnosti samo usko gledaju. Od uvek je crkva imala osjećaj za drugoga, za napredovanje u tim novim saznanjima, za otkrićem i tako dalje. I uvek je crkva i oni koji su je vodili, rukovodili od njenog vrha, pa od patrijarha preko episkopa do nas sveštenika, uvek smo se trudili da u tom našem, ne samo obrazovnom profilu našem, nego uopšte imamo što veću širinu. I u tome je značaj što veronauku ne posmatramo samo sa tog verskog, nego i sa čitavog niza drugih aspekata. Recimo, jedan od aspekata jeste na časovima verske nauke odnos tog deteta prema bližnjem, odnos tog deteta prema prirodi, odnos tog deteta prema zaista svemu, da se u tom detetu razvije sluh ne samo za sebe, nego da kao jedinka ovde ne možemo opstati. Zajednica je ono što nam daje svu tu lepotu i kroz koju se mi i spasavamo. Zato je značaj vaše pitanje zašto je veronauka važna, zato što sa decom, formirajući ih, u njima razvijamo taj čitav niz drugih aspekata. Znate, da danas se sve to izgubilo, nemate zdrav odnos prema bližnjim, nemate zdrav odnos prema starijima, nemate zdrav odnos prema prirodi sa kojom vidimo što se sve radi, a ona nam opet vraća ovako kako nam vraća. Tako da u tome je važnost veronauke. Profesorka, pitanje za vas,
pošto ste vi direktno naravno tu sa decom, da li imate vremena i da li uopšte ima prostora na časovima i uopšte u planu i programu za razgovor i o drugim temama, ne samo naravno o veri, već i eto o nekim izazovima savremenog društva, o nekim eto i situacijama i uopšte pošastima koje sada vrebaju decu. Mislim, sada naravno živimo u savremenom društvu gde je sve i dozvoljeno i otvoreno. Tako da, da li imate malo prostora, pričate s njima, eto, možda i o alkoholizmu i o narkomaniji, i o sektama. Pretpostavljam da se dotičete malo ipak i tih tema. Kako da ne, u bilo kojoj nastavnoj temi mi moramo da damo priliku deci da budemo u tom dijalogu i da oslušnemo šta to imaju deca da nas pitaju. Znači, tu ne sme da se završava. Iako zvoni, iako je kraj časa, ostajemo sa decom. Sve njihove nedumice da rešimo ako bude to neka potreba za individualnim razgovorom, odnosno da razgovorom, kako kažu deca, nasamo sa veroučiteljicom. Treba se imati potrebe. Živimo, u početku smo rekli, živimo u takvom vremenu, može da se kaže čak i nevremenu, gde smo sa svih strana i mi odrasli, a i deca puni iskušenja sa strana koje nam dolaze, što zbog svih ovih novina, uticaja, različitih programa televizijskih, odnosno misleći na neke određene emisije koje nemaju ni moralnu ni duhovnu vrednost pri tome. Znači, prosto svako dete, a svaki roditelj je zapošljen, ponekad se nema dovoljno vremena, ponekad dete bude prepušteno vrtićima i školama. Danas ima svaka škola produženi boravak, ostaje se do kasno i prosto nekad se nema vremena, taj razgovor trebalo bi da postoji vremena i porodica je nešto što je osnov i temelj, ali svakako, eto, tu je čas veronauke gde ćemo nastaviti priču, odnosno rešiti neke te nejasnoće. I treba nekako svakako dete pravilno usmeravati i dati mu podršku, iako je, što kaže ono, učinilo taj neki greh i smatra da je pogrešio, da je svako ne govoriti o tome da je to promašaj, nego da je prosto treba da osjeti u sebi pokajanje, da se da menja sebe, da popravlja sebe, da i ukazati mu svakako. To se radi i na časovima, a radi se i u okviru škole, kroz različite, i tu ne budu, moram da napomenem, da ne budu uključena deca samo sa veronauke, nego i deca sa građanskog vaspitanja. Imamo različite vrste predavanja o alkoholizmu, o bolestima, o narkomaniji, o različitim tim porocima koji vrebaju i svakako su prisutni u našem društvu, i to je dobro da se čuje. Zato kažem, ja to budu zajednička neka. Znači, uključuju se naravno, jer i ono dete koje ne pohađa veronauku, svako treba da čuje, pa onda bude njemu, jesu to primamljive i interesantne teme koje su i te kako prisutne u našem društvu. Dosta smo pomenuli u toku emisije i vi ste pomenuli taj neki odnos prema drugima i očinjavši, vi ste pomenuli prema zajednici i da ne možemo kao prosto individu opstati kao neke jedinke usamljene. Pa da li sa decom malo radite i na tome, na razvoju možda nekog humanijeg odnosa prema okolini, prema sredini? Da li možda decu učite da treba da pomažu starijima, da treba da možda posete bolesnog druga ili tome slično? Da li radite možda eto na razvoju te humanosti kod dece? Pa kako da ne? Naravno, potrebno je, to je najveći cilj u stvari, da deca budu, jeste, možemo da imamo, što kaže, sva znanja ovoga sveta, ako nismo na delu dobri, humani, ako ne brinemo bližima, ako ne pravimo ravnotežu između vlastite ličnosti i zajednice, onda smo ništa nismo radili. Znači, taj odnos treba da bude, nije nikakvo moranje, nego prosto naći načina da dete shvati da treba da brine za svog najmilijeg, da treba da ima odnos poštovanja prema roditeljima, što se uči kroz Božje zapovesti, ne samo to, nego i sve ostalo, i da svakako treba da ima taj odnos za svog bližnjeg. To su i priče iz Novog Zaveta, Sveto pismo Novog Zaveta, gde nam i Gospod je poučavao u pričama i govorio kako treba da brinemo i za onog koji je odbačen i onaj koji je povrta bludnog sina priča, koja je, znači, prosto priča milostivom Samarijaninu i mnogo, mnogo priča bogata, sve to pismo Novog Zaveta i Starog Zaveta svakako da je bogato s tim pričama, gde ćemo deci na najbolje tako. Znači, to je korelacija već sa
sa književnošću, gde ćemo mi kroz priču, znači, dati mogućnost da dete shvati kako treba da bude. I kakva je situacija ovako na časovima? Eto, možete li da prenesete malo atmosferu? Znači, da li su to neki opušteni časovi da leca mogu međusobno da pričaju? Da li oni imaju neku, ajde da kažem, interaktivnu nastavu? Da li mogu da pitaju sve vreme? Da li samo, znači, kako prosto izgledaju ti časovi? Pretpostavljam da nisu kao ovi neki obični, da tako kažem, časovi. Vjerojatno imate i neke druge aktivnosti. Pa da li decu onda možda nekad vodite i u crkvu ili neke izlete? Da li se sve to svede tu u školi ili imate neke druge aktivnosti? Ne, nikako nije to, nije cilj vjeronauke, jeste samo čas, kao čas koji traje toliko malo, oni od razočarani što je to jednom nedeljno i samo traje 45 minuta, ali zaista je tako. Ali kažem, nema ni tu nešto što je bez reda, znači tu postoji red jedna, zato što se uvodimo u red tako što čas nam počinje molitvom i završava se molitvom, što je jako bitno. Neko dete jedva sačeka taj aspekt ili ne stigne kod kuće, ja kažem, eto otprilike, ne stigne kod kuće da se pomoli, požuri do škole i u školi i ima priliku i čeka taj trenutak, a onda ide neki pismeni zadatak možda iza toga ili onda se sa radošćem još usrdnije ustane i kaže, ja nekad namerno sedim i ne ustajem da vidim da se sećaju toga, i onda dođe neko dete i kaže, nešto ste zaboravili smo da se pomolite. Mm-hmm. I onda onako, koliko je to želja za tim obraćanjem Bogu i za tim dijalogom sa Bogom. Znači, oni vas podsjećaju. Da, pa ja to, da vidim da li se oni toga sećaju. Da, I tu bude stvarno interesantni, drži se određeno plan i programa, nastavni sadržaj se obrađuju, ali svakako ima prostor i za pitanja. Pomenuli ste jednodnevne izlete. To je njima najzanimljivije, najinteresantnije. Na početku školske godine, pored nastavnog plana i programa, napravi se plan i program za jednodnevne izlete, za posete našim manastirima i gotovo kao kruna celokupnog rada budu na kraju školske godine, ti poslednji časovi budu posete manastiru. Znači, a ovako tokom školske godine, svakako i u prvom i drugom polugođu, ispratimo mi te sve aktivnosti koje su pri crkvi. Znači, tu su obležavanje praznika, i to bude uvek onako sadržajno da dete zavoli da dođe u crkvu. Ne možemo ništa silom da radimo. Znači, mora dete da zavoli da dođe u crkvu, da se ono tome radi. Pa onda budu tako niz tih aktivnosti koje podrazumevaju prisustvo na svetoj liturgiji, a i posle toga obilazak, ne znam, poseta muzeja, poseta, odlazak na dečju predstavu. Da to bude sadržajno, da dete kad bude došlo kod kuće se raduje, jer to je cilj. Mi možemo, ne znam šta da činimo, to je samo puko znanje i racionalno poimanje, a prosto ako dete ne shvati da ima želju da i posle tog, ne mora da bude samo izletni, posle toga da poželi samo da dođe, da ode u crkvu i da vidi toga Boga o kojima čuje na časima vjeronauke. I da vide da je tamo pristup. I ne može tako samo, treba da oseti, da dodirne, da okusi to u svetoj tajni pričašće. Ne može, pričamo mi o tome svemu i ako dete ne shvati da treba da ode, da vidi Boga i da ga okusi u svetoj tajni pričašće, uzalud ti priča naša. Vjeronauka ima jedan jako lep koncept poslednjih godina, takmičenja su vrlo postala popularna, slobodno mogu to da kažem, i čim sve više dece se prijavljuje i kruna svega toga jeste i nagrada za najbolje, oni odlaze u kamp. Red, ja mislim da i to pomenemo, oče ne baš, ali tako, oni, kako beše, na Zlatiboru su bili, jel da? Ovo je treća godina školska, kako odlaze na Zlatiboru. Ali oni koji osvoje nagrade, jel tako, oni najbolji imaju prilike da se druže u tom kampu i ko sve ide, koja deca se ide u taj kamp, jel dolaze deca iz drugih krajeva, iz drugih eparhija? Da, pa da pomenemo pre nego što odgovorim na ovo pitanje vaše, da kažemo da je eparhija Vranjska jedna od najboljih eparhija što se veronauke tiče. U kom smislu? U smislu brojnosti dece, u smislu kako se organizovana veronauka, sa kakvim način na koji veroučitelji rade i tako dalje. Znači, sve ukupno gledano, tri eparhije koje prednjače u našoj crkvi jesu Bačka, Braničevska i Vranjska. Uh-huh. To su tri eparhije koje su zaista u našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi najbolje
a da ne budemo neskromni, ajde da ne kažemo, neka ostane na ovome, da ne kažem da je Vranjska možda i čak najbolja. Zaista je sve od 1. septembra do 31. augusta, kako školska godina počne pa se završi, zaista sve do najsitnijih detalja mi na tim našim sastancima dogovorimo, preciziramo, i ono što dogovorimo kao kancelarija sa našim veroučiteljima, zaista se to i sprovedi. Jedna od aktivnosti, nekoliko aktivnosti je veroučiteljica Bilja pomenula sada, a ovo što ste vi sada rekli jeste samo jedna od aktivnosti, a to je takmičenje. Mi imamo takmičenje na dva nivoa, osnovno i školsko. Školsko i eparhijsko, i u osnovnim i srednjim školama se obavi to školsko takmičenje, a zatim idemo na eparhijsko. Jedne godine je čak bilo, čini mi se, ušlo u kalendar za republičko takmičenje. I kod naših učenika ima interesovanja da to ponovo bude. Kao što ste i vi sami rekli, iz godine u godinu interesovanje za takmičenje iz veronauke je sve veće i veće, tako da svake godine, praveći posle takmičenja i upoređujući te statističke podatke, mi vidimo da je broj u odnosu na prethodnu školsku godinu znatno veći, što je direktno potvrda rada veroučitelja, da oni zaista sa tom decom lepo rade na časovima i da su ta deca zainteresovana da uzmu učešće na tim takmičenjima. Kao kruna svega jeste da je već evo treće školske godine za redom decu nagrađujemo odlaskom na sedmodnevnu, da kažemo, ekskurziju na Zlatibor. To se radi opet u saradnji sa ministarstvom u Beogradu, zatim sa manastirom Hilandarom. Opet je to pokazatelj da je neko prepoznao rad eparhije Vranjske na čelu sa njenim episkopom, sa preosvećenim episkopom našim gospodinom Pahomijem, koji zaista sebe mnogo ulaže i mnogo se trudi na polju veronauke. I naravno, prepoznavajući sav taj trud njegov, mi mu i kao sveštenici koji smo uključeni u veronauku i ovako dobri veroučitelji kao koje mi zaista imamo, pomažemo mu da to bude još bolje. Tu je svake godine nam naravno pomaže Ministarstvo odbrane i prvi pomoćnik ministra Vulina, gospodin Miloš Stojković, koji je ujedno i poverenik manastira Hilandara u tome da ta deca mogu. Prve školske godine, kada smo odveli decu nagrađenu, dobili smo da možemo odvesti jedan autobus, to je 50-ak učenika. Međutim, prošle školske godine i ove, ta brojka se udvostručila, tako da smo prošle i ove školske godine otišli sa, eto, čak dva autobusa. Mi naravno povedemo tu decu koja su nagrađena na časovima verske nastave, ali i onu drugu decu koja su se u toku školske godine na drugim takmičenjima, da kažemo, istakli, tako da nam je cilj da tu decu, eto, na neki način nagradimo i da ih podstaknemo da još bolje mogu da rade u narednoj školskoj godini. A to je dobro što, evo sad ja, pošto sam bila u toku sa tim i ove godine bila sa tom decom na Zlatiboru, da se nadovežem na oca Nebojšu, ovde moramo da naglasimo da naš prosvećni vladika o svemu brine, tako da to nisu deca, pazite, to je dva autobusa, mi nagrađamo prva tri mesta. Znači, to su deca iz Bosilegrada, iz Preševa, iz Trgovišta, iz svih ovih mesta. To je tolika jedna narasla zajednica gde zaista bude i druženje, upoznavanja, međusobne saradnje. Oni su sad ove godine i ranijih godina, nisam bila prisutna, ali sad ove godine gledam koliko oni na kraju tog sedmog dana budu povezani međusobno
zmenjuju telefone, dogovaraju se, pomažu jedni drugima gde god se nađe, ako su to manja deca, ovi stari brinu njima, pomažu im u određenim situacijama da prevaziđu neke prepreke, odlazak negde ili već kako, tamo budu puno aktivnosti, zaista nam je sve bilo obezbeđeno i zaista je to jedna velika radost za decu i moramo priznati da nijedno takmičenje koje se ovako realizuje iz ostalih predmeta nema takvu suštinu, nema samo takvo finale, kako se kaže sad popularnije, da deca budu zaista nagrađena. Dete voli se takmičiti, dete ima određeni talent za nešto, ali zaista tu decu trebamo da nagradimo, a to naša eparhija zaista čini na jedan, da kažem, vrhunski način, jer je to se pokazalo, deca zaista su puno utisaka i tu se jako radosni vraćaju svojim domovima. Verujem, znači 7 dana, verujem, prelepo druženje da je bilo, svaka čast, mislim, to je stvarno pozitivna primjer, eto možda postrek i za neke druge predmete i ostalo. Ali ono što sam htjela da pitam, eto, rekli ste veronauka, eparhija Vranjska možda najbolje po organizaciji, po broju učenika koji uče. Kakav je odnos veronauke i građanskog? Da li imate te neke podatke? Da li više uče deca jedan predmet ili je to neka možda podeljenost pola-pola? Otprilike je tako, pola-pola je. Nešto je malo veći broj na časovima građanskog vaspitanja, ali ne toliko veliki. Tako da, evo, ako bismo statistički, ja kao koordinator koji svake godine pratim taj upis dece i odnos sa prošlom školskom godinom, što se ove školske godine tiče 2017-18, u osnovnim školama imamo 12.198 učenika ukupno od Bosilegrada do Preševa. Broj koji je na veronauci je 5.840, nešto malo, znači na građanskom više. A što se srednjih škola tiče, ukupan broj dece je 5.554, od toga 2.515 je na časovima verske nastave, tako da je to tu negde približno, da kažemo, pola-pola. Jel sarađujete sa nastavnicima građanskog vaspitanja? Kako da ne, veroučitelj treba da bude neko ko u kolektivu zaista, da ne kažem, uplemenjuje, odnosno da širi tu neku dobru energiju i da bude saradljiv sa svim nastavnicima, jer na kraju krajeva mi smo misionari koji ćemo... Na istom zadatku i na kraju krajeva decu privesti pravim vrednostima. Svako da treba i sarađivati, jer tu su mnogi aktivnosti vezane za školu, znači tu prosto ne možemo odvojeno nastupati. Zašto onda govorim kako deca onda učimo u zajednici, ako mi ne ponašamo se kao neko ko je okrenut prema zajednici. Znači, tu postoji mnogo načina, kroz humanitarne akcije gde se sprovode za svu decu, gde uključujemo, ja uključujem nastavnicu, moju koleginicu građanskog vaspitanja, gde zajednička ona radi pano, njena deca iz đačkog parlamenta koji su takođe uče građansko vaspitanje, su deo te organizacije. Više puta smo imali mali paketić za dečji osmeh gde smo sakupljali pomoć slatkiše za decu zajedno u saradnji sa Kolom srpskih sestara za decu na dečjim odeljenjima, na dečjem odeljenju i mnogo tih aktivnosti za porodice koje imaju potrebna pomoć i tu bude zajednička saradnja, odnosno obožavanje školske slave, dana škole. Tu nema odvojenosti, ta deca koja uče veronauke, ova deca koja uče građansko, nego su aktivnosti zajedničke, samim tim odlična je saradnja sa nastavnicom građanskog vaspitanja. Evo puta i pozdravljam Milenu Tasić. Baš mi je drago što to čujem, znači bukvalno nema nekog rivaliteta. Evo, polako se bližimo kraju, ono što želim da pitam oboje jeste... Jesmo se dotakli na neki način i odgovora na moje pitanje, ali šta je suštinsko? Šta je to suštinsko što veronauka žele da nauči decu? Možda nešto ono najvažnije? Svejedno, evo, cilj veronauke nije da se stekne znanje. Znanje može da se stekne iz knjiga. Cilj veronauke jeste da se stekne ono znanje koje znači život, koje na nevidljivi način prerasta u vaspitanje, a još na čudesni način u obrazovanje. Kako bi se to lepo rekli, prosto. Zato, kažem, i one koji dobije to rešenje
blagoslovom našeg vladike, treba da shvati da je njegova uloga velika. Kao što sveštenik služi u crkvi, tako mi služimo na ovom polju, u ovoj profesiji. Ako nije spreman da tako služi, onda je promašio poziv. Treba čovek da voli svoj posao, da voli tu decu. Dete primeti da li ga voliš, da ga ne voliš, ili da ga voliš lažno. Treba da voliš taj posao, jer kako kažu, kako sam tako i čitajući te duhovne knjige došla sa znanja da voleti znači imati volju. Imati volju za posao, imati volju da odobrovoljiš to dete, da ga raduješ, da ga pozoveš u crkvu kao Boži dom. To je, jeste velika suština, mislim, prosto eto, da pri tome ono prepoznam kod tebe da ti voliš tog istog Boga o kome govoriš. Ja da se nadovežem na zaista ove divne reči naše veroučiteljice. Šta je cilj svih nas, naše crkve, naših veroučitelja, naučiti decu? Upravo ovo što je veroučiteljica Bilja sada rekla, da postanu dobri ljudi i da u svakom trenutku svog života da se sete šta su ih oni učili na tim časovima, a opet po rečima oca Justina, šta je cilj obrazovanja? Prosvetiti čoveka, osvetliti sve njegove padove, sve njegove ponore, sve njegove jame u koje se on nalazi, ali i da zna u tom trenutku da kada se nađe u takvim trenucima svoga života, jer nije život uvek med i mleko, naći će se i u nekada trenucima većeg ili manjeg iskušenja, kada mora da donese određenu odluku. E tada, u tim trenucima odluke jesu u stvari reči njihovih veroučitelja, a oni ih na časovima verske nastave uče da uvek kada se nađu u trenutku da razlikuju i da izaberu, da uvek izaberu istinu, a ne laž, da uvek izaberu ono što je svetlost, a ne tama, da uvek izaberu ono što je pozitivno, što je lepo, mada možda u tom trenutku i za situaciju u kojoj su se našli, za njih možda ne spasonosno. Znači, možda će ta istina koju tu budu rekli pogoršati određenu situaciju i tako dalje, ali kroz vreme i će ipak ta istina koju su izrekli da dođe do izražaja. Od svih takvih naših odluka, kako opet kaže vladika Nikolaj, od takvih vaših odluka zavisila vam je vaša prošlost, od takvih vaših odluka zavisi vam i budućnost. I zaista, to je ono što mi želimo decu da naučimo na časovima verske nastave, da postanu dobri, pošteni, čestiti, plemeniti ljudi, kakvim se naš narod oduvek odlikovao. Uvek smo imali takve ljude i sada ih imamo, ali opet, treba ih prepoznati i treba im pomoći da se na tom životnom putu zaista snađu. Nije nama cilj na časovima verske nastave da mi njih sada ubedimo da oni veruju. To je nešto što Bog čini kada se dotakne čovekovog srca i uma i tako dalje. Nego jednostavno da od njih napravimo upravo ovakve ljude kakvi kako smo govorili malo pre. A deca začas postanu ljudi. Da, brzo odrastu. Da, brzo. Ono što je možda bitno isto da naglasimo za kraj, da li samo deca iz verujućih porodica ili eto, verujuće deca, verujući učenici već u srednjoj školi mogu da se upisuju na časovima veronauke ili prosto su vrata otvorena za sve, pa čak i one koji to ne veruju dolaze da prispituju vašu možda i veru i znanje i sve ono što svedočite svojim životom. Da li su vrata otvorena za sve? Jesu. Yes, svi mogu reći da se upišu. Naravno, to je, kao što smo rekli na početku, sloboda izbora i svakako mi nikad, bar na našem predmetu, ne terimo decu na one verujući, one neverujući, one dobri, one loše. Znači svi su dobrodošli. Deca su svi dobrodošli i to deca treba da shvati, da osete tu ljubav i da znaju da ih Bog voli i da ih nikad neće ostaviti. I svakako i ono dete koje nije
iz verujućih porodica koji, ne znam, Boča bude i dobar mali misionar za svoje roditelje, pa onda imamo, da kažem, višestruko vaspitanje i obrazovanje, da oni to prenose kod kuće, dete tačno usvoji ono što čuje i onda prenese svojim roditeljima kao jednu dobru poruku, pa onda budu zaista, jer sam Hristos je rekao da su deca kao anđeli, da su čiste duše i da oni mogu da budu izuzetni i da budu primer nama odraslima. Ako ne budete kao deca, nećete ući u carstvo nebesko. Nećete ući u carstvo nebesko, tako je. To su isto reči Gospoda, da. Ja vam se zaista zahvaljujem. Eto, došli smo lagano do kraja. Možda neka poruka eto, našim gledalcima za kraj i deci možda koje eto, nas gledaju njihovim roditeljima vezano za veronauku generalno i za versku nastavu i uopšte ovako za neki pristup životu možda sa te verujuće strane. Da li imate neku poruku za naše gledalce? Hajde, ja ću pa eto, da naravno donose takvu odluku da budu slobodno se opredeljuju za časove veronauke je svakako da budu svesni toga da će njihova deca da budu zaista izrastaju u čestite fine ljude, da će da poštuju te vrednosti i da će biti upoznati sa našom tradicijom koju moramo priznati jako bogata i da će ovako biti zaista uzrasti u jedne dobre ljude koje će krasiti hrišćanske vrline. A to je dobro za jednu porodicu i za jednog budućeg čoveka, jedne ličnosti koja će biti svakako i u zajednici i sa Bogom i sa svojim bližnjima. Da pozovemo decu, zaista i onu decu koja su na časovima verske nastave, ali i ona decu koja su na građanskom vaspitanju, da se trude, da zaista svojim životima svedoče. To je ono što je roditeljica Milja govorila na početku. To je ono što je najbitnije. Da, kao što je Hristos rekao, hodite k meni, hodite u blagosloveno carstvo oca moga. Tako i mi pozivamo svu decu da uvek prepoznaju šta je ono što je pravo, šta su ono prave vrednosti u jednom društvu i da se trude da sebe tim vrednostima neprestano bogate. Jer to je ono bogatstvo duhovno koje niko ne može da im uzme. Po tome će se poznati i po tome mi prepoznajemo. Dovoljno je da vam neko danas kaže kakvu muziku sluša i mogu vam o njemu reći sve. Dovoljno mi je da mi kaže kakvu knjigu čita i ja ću vam na osnovu toga reći. Ja sam skoro sa svojom decom imao jedan razgovor na temu ove sada muzike i tako dalje, koja se sluša, da sada ne nabrajamo imena i tako dalje. Znate, to je muzika koja se pojavila juče, danas se sluša i već sutra je nestala, niko je više nikad za mesec dana neće pomenuti. A one vrednosti u muzici koje su nekada postojale, to su vrednosti za sva vremena, za vijek i vjekove. Uzmite i Mozarta, i Baha, i Chopina, uzmite da li u oblasti muzike, da li u oblasti književnosti, to su one prave vrednosti koje ostaju za sva vremena. Da sada i iz oblasti književnosti ne nabrajamo i tako dalje. Tako da eto, na ovim časovima verske nastave će upravo o tim pravim vrednostima u jednom društvu se učiti i saznavati i eto da pozovem decu. Hvala vam. Ja mislim da smo uspjeli da makar malo približimo versku nastavu i uopšte, znači, veronauku našoj publici, našim gledalcima. Eto, šta vi to predajete, o čemu se uči, kakav je to u stvari predmet. Pa vam se zaista zahvaljujem na gostovanju i nadam se da se vidimo u nekoj drugoj prilici. Hvala što ste izdvojili vreme. Tako da, Bog. Hvala vam što ste nas pozvali. Sve najbolje u budućem radu. Tako dobro. Poštovani gledalci, polako smo stigli do kraja još jedne emisije Pitanje odgovor. Ja vam se zahvaljujem na pažnji, pozivam vas da ostanete uz televiziju Vranjska Plus. Prijetno.